Ovde sedi. Ništa nećeš da dobiješ time. Ja mogu da sedim tu 15 dana, ništa nećeš da dobiješ. I šta ćeš da dobiješ time kad ti kuće dođe tu? Šta? Kaži mi samo šta. Samo mi kaži šta. Nemoj da me moliš. Samo te pitam šta ćeš da dobiješ time. Ali samo te pitam šta ćeš da dobiješ time. Opet nismo zajedno. Pa pričaj, nemoj pantomime. A što? Samo mi reci što. Nemoj da me moliš. Kaži mi što. Šta? Šta ti znači to? Kaži mi šta ti znači to? Taj nemušti jezik, ja ne znam. Samo mi kažeš to. Ba ništa nećeš da dobiješ time, veruj mi. Evo ja mogu da sedim tu, ali ti ništa nećeš da dobiješ time. Evo vidiš, ja mogu tu da sedim. Neću da skidam patike. Ja ti kažem ništa. Ne, mogu ti ne odgledati. Mogu ti ne odgledati što ti vidim napade. Ne može da se skine zato što mi je ispod ukserice. Ne može da se skine. Nisam. Shvati da nisam. Ja nisam budala, razumeš? Ne, ne može. Tu nemaš potrebe. Nema ništa toga. Ostaje da vučem duksericu hladnom. Nema ništa od toga. Ja ti kažem, nema ništa od toga. Ja mogu ovdje da sedim ovako 15 dana. Ti kažem, nema ništa od toga. Ja ovako 15 dana mogu da sedim. Ti kažem kako jeste. Ne može više nikad pravi da znam. Kako je bilo? Kako je bilo sam njega sam dobilo sam da budiš mene? To nema ništa od toga. Nema ništa od toga. Ja ti kažem da nema ništa od toga. Budi sigurno. Budi sigurno. Budi sigurno da nema ništa od toga. Da ljubiš mene pa njega pa mene. Kako je bilo? Koker i sve ostalo. Spusti se dolare. Prljava brada što kao šuga. Ti to voliš izgleda. Lezi spavaj se, daj. Odlično ti. Nije mi dobro. Jasno. Ne bih radila sve ovo da mi je dobro. Znam. Molim te. Ne možeš da se vadiš. Molim te. Ne možeš da se vadiš. Pomogi mi ako me voliš. Dobro, pomogu ti. Pomoći ću ti, pomerit ću te, ti izabereš koju sreću. Tako ću najbolje ti pomoći. Ne. Da. A neću da ti namećem ništa. Ne. Molim te. Ti znaš da je najbolje za mene. Ne. Nemoj da me puštaš u koje bez te. Ne. Pa ne mogu, pa nisi. Molim te, pomogi mi. Nema šta. Molim te. Ne mogu ja ti. Molim te. Pomoći ću ti kao drugo. Znaš kao šta sam možda, nećeš kao. Da. Nećeš. Da, da. Nećeš. Nećeš. Hoću. Nećeš. Nećeš. Kao prijatelj iz poštovanja prema Mariji Siniš. Nećeš. Da. Nećeš. Evo vidjet ćeš. Nećeš, pomogni mi, molim te. Hoću. Molim te. Hoću, rekao sam ti. Ovo stvarno ne treba.
sam doktor, ja. Okej. Ne, nemoj to da radiš, rekao sam ti, molim te. Molim te, nemoj to da radiš. Znači, smrdi mi dim, smrdi mi sve na njega, znači, nemoj to da radiš. Lezi dole, lepo spava i to je to. Idio ja spavam, ne sekiraj se ti za mene. Ne mogu ovako mi odgovarati. Ne, kao bebica. Ne mogu, čekam reportera kao da mi donese lek. Da, on će da te pobudi. Kao bebica, lepo ne. Mi. Legni kao bebica. Ne. Legni kao bebica, loše mi je. Neka. Legni kao bebica. Neka, ma to loše mi je, više nema prolaza. Da, legni kao bebica. Čekaj, budeš dokazala da je tako i sve ostalo, tad možemo da pričemo bilo šta. A Zolanter ne može meni da određuje kako će meni da bude u životu. U pravu si, legni kao bebica. Ja sam uvijek u pravu. Ja nikad ništa pogrešno nisam rekao. Nisi. Hajde kao bebica. Neću. Hajde. Shvati da neću. Neće za onda da nas pozvati. Znači, lezi tu. Ne, nije on ništa kriv. Ništa on koristi. Pametan. Ja da sam na njegovom mjestu, ja bi zajebao još više sigurno. Kad te za nekog boli baš kura, što da ne? U pravu. Što da ne? Puh, ja bih te tek sporedao. On zna da može da manipuliše s tobom i pravi zajebanciju i šta ga boli boli. Ja bih još gori verovatno bio. Da sam kvaran kao on i sve ostalo, još gori bi bio. Neću, shvati da neću. Moraš da shvatiš da neću. Ne. Znači, lezi. Pristo sam da legnem ovdje pored tebe. Lezi i spavaj. Ostavi me. Lezi, pusti me da iskuliram. Ostavi me i to je. Bolje ovako što više vrši pritisak na mene, sve gore i gore. Veruj mi. Ti znaš kakav sam? Ja znaš kakav sam? Ja svoju reč nikad nisam pogađao. Ovako mi odgovara. Lepo. Ovako meni odgovara. Lepo, da ja odmaram. Molim te. Nisam se umorio, ja odmaram. Molim te. Ne mogu ja da se uspavim kako mi odgovaraš. Možeš. Molim te. Samo ti lezi. Ne mogu. Molim te. Ne mogu ovako mi odgovara. Molim te. Pa, samo, razumeš, molim samo se, ne znam. Molim. Džabe to radiš. Molim te. Ja tebi molim pričam jednu stvar, da sam, tam, tako me samo još više teraš od sebe. On uzima tvoju šolju, pije iz tvoje šolje. Šta ne to ima? Daj mi posljednju šansu ako me voliš. Ako sad odeš, odišao si za uvek. Ja evo što posljednju šansu te volim. Ja ako odem, idem za uvek, tako je. Za posljednju šansu te volim. Da, ali to ne može da bude sad. Sad? Ne. Sad ako ne. Dokaži, Ivo, ti imaš par dana, dokaži da, da nije tako kao što je bilo sad. Evo, dokazit ću da imam posljednju dokaži. Šansu. Evo, ima šansu, dokaži. Evo, najveća sam govna ako ne ispošta. Dao sam ti. Dođi, molim. Ne. Jesi tražila šansu? Jesi dobila šansu? Iskoristi je. Ako želiš, iskoristit ćeš. Ako ne želiš, kao što ja vidim da ne želiš, nećeš. Nemoj da ostavljaš moje reči koje nisam izgovorio. Jesi tražila šansu? Ja sam ti šansu dao. Ti ako znaš, iskoristit ćeš. Ako želiš, ne ako znaš. Eto tako. A mene ne može da komentariš ovdje Mišić, družina i ostali.
kakve sam ja to koristi, medijske i sve ostalo to. Još da mi se ti smeš u lice. Za njih me boli, mogu da pričaju šta god. Dejan će da dođe u radio da me komentariš. Ali to meni treba. A? A ti sve znaš, ja ne znam. Ti znaš da to nije istina i sve ostalo i ti opet tako. Jesam u pravu? A? Aj reći, jesam u pravu? Sam ja to zaslužio? Ideš kod Zole u krevet. Što? Da mene poniziš, jel to? Grliš ga, ljubiš. Koja je poenta svega sa mnom jesu? Ja možda mi misliš? A? Da ne spavaš, ajde. Ajde, reci mi. Da čovjek dođe da se smeje ovdje u lice meni, jel? Da me sprde. Je li to poenta bilo? Je li ti zanimljivo? Hajde reci mi. Je li ti to zanimljivo bilo? Ili jeste? Gde si, Mićo? A? Nema ništa.